svetskom futbolu igraju aktualni šampioni branila titule Brazil i domaćin Francuska. Popi malo mleka. Ma, pusti me, vidiš da gledam. Druga deca gledaju devojke, moj sin gleda Rolanda. Isti normalan, ja ti kažem. Ti mi se razumeš u futbol? Ja se razumem u futbol. Ja sam kao mali dva put nogu lomio na futbolu!